Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video, ujedno i prvi u ovoj godini. Pre svega želim da vam čestitam praznike i novu godinu. Želim da svojoj godini više smete, da uživate u životu, želim vam puno ljubavi. Naravno da nikad ne odustanete od svojih ciljeva. E sad ja bih se nadovezala na tu temu. Što se tiče odustajanja i postavljanja nekih vaših ciljeva. Ja već evo četvrtu godinu za redom pravim svoj vision board. Ovako. Vision board možete da napravite na običnoj plutanoj tabli koju možete kupiti kod Kineza za možda 300 dinara. I možete da izradite fotografije, a ja sam ranije to pravila tako što sam uzela razne časopise koje sam našla od mame i tate i sekla neke sličice, tekstove koji su nasocili na moje ciljeve i to zakačila sve na tablu. Ne morate kupovati ovako veliku tablu, možete bukvalno na najobičniji papir to da napravite, možete nacrtati na svoje ciljeve, ne morate izrađivati fotografije, znači kako god vi želite. Ja sam se ove godine odlučila da to bude ovako poveća tabla i da izradim fotografije. To držim pored svog kreveta, jer svaki put kad se probudim da mogu da vidim tu tablu. Također i vi držite vaš vision board na nekom vidljivom mjestu da možete stalno da ga gledate i podsjećate se kakav život želite da imate. Ja neću pokazivati cijelu moju tablu jer je to jednostavno moja privatnost. Pokazat ću vam deo table, otprilike kako sam ja to napravila. Znači, tabla jeste velika, ali ja sam tako želela, vi kako god želite. Znači, ovako, zalepite, bukvalno sam to čiodice i zakačila fotografije. To što se tiče ovog dela, tako da sam htjela da podelim nešto sa vama, ja imam ovako jednu svešćicu u kojoj pišem apsolutno sve. Tu se organizujem, pišem svoje ciljeve, neke citate koji me dirnu i već jedno dve godine je imam. I svašta ima ispisano u njoj. Tako da i vi nađite neku svoju najobičniju svešćicu i koristite je samo za sebe. I neka to bude neki vaš mini dnevnik. Bilo da ste muško ili žensko, nije bitno. E sad, šta sam htjela da vam ispričam u vezi ove svešćice? Ja sam pre jedno dve i po godine, napisala na jednoj stranici, sad ću baš da vam pronađem, ali neću pročitati sve. Napisala sam kakvog dečka želim. Pisala sam ja tu cijelu stranicu, jedno onako pošteno sam napisala. Samo sekund da ja to sve pronađem, pošto rekla sam da ima svašta. Evo ga. Znači, ovako ima cijela jedna stranica. Od toga da mi dečko ne pije i ne puši, do toga da me poštuje, mogu sa njim sve da podelim, imam svemu da pričam, da me razume i da me saslušam. Ima predrasude, da je otvorenog uma, da prihvata nove stvari, da je obrazovan. I tako, sad su to neke već privatnije stvari, ali u suštini shvatili ste. Ja sam, ljudi moji, tako vizualizirala svog dečka. On se meni pojavio posle, samo da nisam napisala datum, ali prošlo nekih pola godine i ja sam na ovo skroz zaboravila. Mi smo se slučajno upoznali i nakon, naravno, ušli smo u vezu i sad nakon nekih opet pola godine ja uzmem da listam ovu svoju svešćicu i naiđem na ovo. Ja sam krenula redom da štikliram šta on ima, a šta je ovdje napisano. I nećete verovati, ali apsolutno sve je štiklirano. Tako da ovo vam govorim da shvatite koliko je moć vizualizacije prejaka i da probate i vi ovako nešto. Ne samo da nađete dečka i devojku, već i za neke vaše druge privatne stvari. U smislu da upišete fakultet, školu koju želite, za posao, za neki vaš privatni biznis. Šta god za zdravlje, za porodicu. I verujte mi, ovo radi. I dok pišete, pokušajte da osjetite tu emociju, da osjetite da putujete svetom, da uživate, da idete na razne destinacije, da vam je prelepo, itd. itd. Naravno, sve zavisi od osobe do osobe šta ćete da pišete, ali verujte mi, pokušajte i javite mi vaše utiske. E sad, kojim smo se povodom stvarno okupili ovdje? Želim da vam kažem gdje vas danas vodim, odnosno gdje vodim svoju mamu. Moja mama je veliki fan grupe ABBA. Ako niste čuli, izgooglajte. Fantastične su im pesme.
Ja znam možda dve, tri, ali i riječi baš i ne znam. I meni mama ispričala kako ona sa njenom najboljom drugaricom želi da ide na njihov koncert, odnosno postoji jedna grupa. To su naši ljudi koji uz simfonijski orkestar pevaju sve njihove pesme i prave turneje po čitavoj Evropi i dolaze u Novi Sad. I nažalost sve karte su bile rasprodate i njih dve nisu uspjele da odu. I da skratim priču, oni održavaju koncert u Zrenjaninu. Nažalost, mamina drugarica ne može da ide i ona meni to rekla kako je žao, ne zna kako dođe do karata itd. Karte su kupljene i ja je vodim na koncert. Njoj je već sve to rečeno, zna. Ona se oduševila i mi se sad spremamo da idemo. E sad što se tiče moje make-up rutine, ona se sastoji iz najjednostavnijih koraka, a to je bukvalno sjaj za usne i gel za obrve. Eventualno nekad stavim maskaru, jednostavno ne volim da se šminkam, ne volim da mi nešto stoji na licu. Stavim samo kremu i to je to. Baš za neke posebne prilike, onda se šminkam onako malo više. Ukoliko želite, mogu vam snimiti moju make-up kolekciju, pošto imam jako puno šminke. Što se tiče mojih obrva, koje ste vjerojatno primetili, koje su zrele za čupanje, sad nemam vremena da ih čupam, tako da će gel da odradi svoje. A ne čupam ih pincetom, nego ih depiliram sa toplim voskom. Što se tiče depilacije, sve devojke koje su iz Novog Sada, koje su zainteresovane za depilaciju i Lash Brow Lift, mogu doći kod mene na te tretmane. Sve možete vidjeti na ovom Instagramu. Ja ih radim, to je moj profil, tako da slobodno mi tamo pišite da zakažemo tretman. I sjaj za usne koji koristim jeste ovaj Kiko 2-in-1. Koristim samo sjaj trenutno. Idemo. Ovo je outfit. Obično bela rolkica, suknjica i dole su najobičnije najlon čarape. Izvinjam se ako pozdini čujete fenomenalnu sušu kosu. Tako da, dole još obuvam krem čizmice i krem jaknicu i to je to. Obavezno mi napišite kako vam se sviđa ovaj outfit. Ovo je moja mama. I ovo su naši outfiti. Ajde mama, malo pokažite. I krećemo. Ponosna sam na tebe. Gdje vodiš, majko? Idemo na koncert. Ljudi moji, naravno mi uvek kasnimo. Jedno oko nekih desetak minuta. Da javim utiske, nama je bilo prelepo, mi smo se jako lepo provele. Obzirom da smo kasnile, kao što ste mogli da vidite, nismo mogli da dođemo do naših sedišta koje su bila skroz gore. Nisu hteli da nas puste preko binede, to jest ispred binede idemo. Naravno, moja mama i ja smo se snašle kao i uvek. Stigle do naših sedišta koja su bila skroz gore. Divno smo se provele. Nešto što su mama i ja shvatile da su u stvari Zrenjaninci takvi. Da je njima se tako opušteno, oni sede, gledaju, to im je uživanje. Dok mama i ja i još par žena smo stajale, igrale, pevale. Oni su nas gledali onako malo čudno kao šta ove dve rade. Ali dobro, nas baš briga, mi smo uživale, mi smo se lepo provele,
To je najbitnije. Hoću nešto da vas pitam, kad je posljednji put da ste iznenadili svoju majku? Sa bilo čim. To ne treba da bude neki skup poklon. Eto, karte za koncert. Utrudite se da to radite češće. Iznenadite mamu tako što ćete makar skuvati kafu, kupiti cveće, šta god. Napisati joj porukicu i ostaviti joj to u spavaćoj sobi na jastuku. Jer mame su tu uvek za vas. I bit će. Naravno, i tate da sad se oni ne naljute, ali jednostavno iznenadite svoje roditelje. Budite im zahvalni na tome šta su vam pružili i što ste uopšte na ovoj planeti. I nikada, ali nikada nemojte da zaboravite da cenite i poštujete ljude koji vas iskreno vole i koji se trude oko vas. Pokušajte da im ulepšate svaki moment koji provode sa vama. Budite zahvalni na svemu što imate i trudite se da ostvarite svoje ciljeve. A mi se vidimo vrlo, vrlo brzo u novom videu. Pišite mi u komentarima šta bi volio da vam snimam, šta vam je interesantno, nešto što vas zanima. Možete da mi postavite neka pitanja pa da napravimo neki Q&A. I ne zaboravite da lajkujete video i da me zapratite. Također možete me zapratiti na TikToku i na Instagramu. A ja vas ljubim i vidimo se.